Zahvaljujem.Amandman koji sam sa kolegama podnela odnosi se na izmene stava 2. i 4. Predloga zakona, koji govore o tome u stavu 2. da postupak po prigovoru vodi predsednik suda koji i odlučuje o prigovoru. Godišnjim rasporedom poslova on može odrediti jednog sudiju ili više sudija da pored njega vode postupak i odlučuju o prigovorima. Predlog kojim mi želimo da menjamo stav 2. kaže: postupak po prigovoru vodi predsednik suda koji i odlučuje o prigovoru. Godišnjim rasporedom poslova on će odrediti još jednog ili više sudija koji će u slučaju njegove sprečenosti, kao i u predmetima u kojima je on postupajući sudija, a povodom kojih se podnosi prigovor, umesto njega voditi postupak i odlučivati o prigovorima. Ja znam da se podrazumeva da ili predsednik suda neće biti postupajući sudija ili da će postojati etičnost, da onda on ne odlučuje, ali slaba nam je to nada s obzirom na probleme koje imamo. A treći stav koji glasi usmena rasprava, izvinite, četvrti stav glasi: predsednik suda dužan je da odluči o prigovoru u roku od 2 meseca od dana prijema prigovora. Menja se i glasi: predsednik suda, odnosno sudija određen godišnjim rasporedom poslova, dužan je da odluči o prigovoru u roku od 2 meseca od dana prijema prigovora. Nije samo jezička izmena, završili smo sa amandmanima kojima smo poboljšavali rad lektora, nego da bude precizirano da ako on već ima obavezu u roku, da onda to ima i sudija koje on godišnjim rasporedom rasporedi. Ako će tumačenje biti da se to podrazumeva, ja mogu samo da se nadam da praksa neće demantovati to tumačenje. Ni u jednom, ni u drugom slučaju, da neće biti predsednika suda koji odlučuje o prigovoru kad je postupajući sudija i da će svaki sudija određen razumeti da i on takođe ima rok od 2 meseca.